mi se znalaze, taj. Da, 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 odlica i za tu pogaću. Pošto nam je danas jedna svadbena emisija, odnosno nekako smo sada u fazonu venčanja, jer upravo i kreće da, ta sezona. Da. Kada ovaj, mlade, a i mladoženje na sve strane su rastrčani, pa traže i torte i venčanice i kako će da izgledaju one pozivnice i sve živo se to sada negde već planira uveliko. Mi smo pozvali našu Radicu Opačić koja pravi zaista spektakularne torte, pa možete da dobijete neku ideju da li ćete takvu negde da naručite ili ćete sami da pravite već kako hoćete. Ako se spreti kao Radica, može, tako ste kao ja, teško da ćete ono da izvedete. Radice, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Na Instagram profilu Opačić torte. Evo sada kada smo, ja bih htjela prvo da pokažemo pre nego što krenemo da pravimo ovu tortu. Da. Ovo je jedna svadbena. Ja sam malo pre bila fascinirana koliko je ovo sve divno i ukrašeno. I ovo nisu ruže, nego su pravljene ruže. Da, pravljene ruže od mase za cvetove, posebne mase koje se pravi baš za cvetove. Brzo se suši i laka je za oblikovanje. Laka, a ovo je pirinčani papir. Ovo? Da, to je pirinčani papir koji je formata A4, ali se rastopi u malo alkohola i vode, napravi se oblik i onda se osuši po želji. Predivno izgleda. Izgleda jako lepo. A može da se pojede? Može, može. Da. Može, slatkasti ukus, bukvalno pirinčani papir služi za suši kad se mota ili tako da. Nešto, tako da je sve jestivo. Slatkasto. Da. Pojela sam list. Da. Sve je jestivo. I sviđa mi se ova elegancija u to. Ne volim kitnjaste one previše i ne znam što. Baš elegantna jedna torta. Ja volim torte pre svega bele. Svadbena torta mi nekako bela. Ovo je visina torte koja obično se pravi. Sad neko želi recimo 3 torte visine po 15 cm. Ove 5 standardnih torti po 10 cm. To je dovoljno otprilike za 160 gostiju. Težina je oko 20 kg. Sve zavisi od ukusa torte, vrste torte. Da, da, da. Jer nije svaka torta iste težine. Prosto sve zavisi šta se u nju stavi. Stavlja, da, da. Da. I kažem, to je nešto, mislim, prave se torte i od metar visine i sve šta ko želi, ali meni je nekako ova visina ni manje ni više taman. Da onako sad tu stanu dvoje i da onda da. Seku. Mina, to ćeš ti da probaš. I onda ovako seku i tamo da radam tamanje. Da, da iza slike bude dobro, da ne preklopi sve. Da, da ne sve. Bude, da. Jer da. Ako je previsoka torta, onda mladinci ne mogu da dohvate Tačno. Zadnji sprat, nego Jeste. Moraju da seku neki sprat niže. Niže. A pa i ne vide se lepo. Onda iz kog ugla se slika ovako, iz kog ugla je ugla lepo. Nego ja moram da pitam, ko nosi ove torte, ko ih prenosi? Pa šta mislite? Radica je majstor da napravi tortu, ali nema mnogo hrabra. Dobrih da ponesu ovo. Tako je! Čak i kad stignem u restoran, konobari kažu, pa, jel može neko drugi? I onda je Nebojša taj koji nosi tortu do... Glavni ovde. Da. Već znamo Nebojšu ovde neko vreme. I uvek se oduševimo kakva je to podrška zapravo. A dobro, ali nek se nekad desi da malo torte ostane tebi u rukama. Pa nije se desilo, nije. Iskreno. Godine, iskustvo. To su napravila. 20 godina već radimo to u tandemu. U tandemu. Ja radim, a on je taj koji, koji nosi... Fizikalac. Fizikalac, da. E, moj. Ja sam htjela da izbegnem. Blago nama ženama kad imamo ovakve muškarce. Da, to je stvarno privilegije. Da. I zato sad, drage devojke koje planirate da se udajete, gledajte za koga da može ovoliko da traje. Da. I da je podrška uvek. To je najvažnije. 38 godina to nije malo. 38 godina, svaka čast. Nije malo. Kakvi malo. I to lepog braka. Da. To je danas retko. Da. Jeste? To jeste i stvarno retko. Šta je najosnovnije jeste. Za uspeh? Pa po meni je najosnovnije za uspeh razumevanje i međusobna tolerancija. Tako jer, mislim, ne može da se, nigde se ne desi da se spoje dve osobe koje su potpuno iste. Ali tolerancija, to je nešto što je prosto osnova svakog dobrog braka. Tačno. Razumevanje. I podrška. To je to. Ja sam stvarno imala sreće. Jedan naš prijatelj stalno kaže mom mužu, ma tebi se žena tako pogodila. To je po onom nišlijsko malo, kao, baš ti se pogodila. Pogodila se. Ja se pogodila. Očigledno. Očigledno. Dobro, ste se vi pogodili. Da. Međusobno.
E, da vidimo sada Radice Braga. Šta pravimo ovde? Koju tortu? Tortu koju ja stalno predlažem mladencima, znači torta izuzetno bogatog ukusa. Jer po meni svadbena torta mora da sadrži čokoladu, lešnik, orah ili nešto. Neke voćne varijante mogu za rođendan, za slavu ili tako nešto, ali svadbena mora da bude onako malo bogatijeg ukusa. Konkretna. Da. Mi smo je ovde i nazvali svadbarska torta. Svadbarska jedna. Da. Prave se 4 kore. Jedna kora je od 5 belanaca. 5 belanaca? Da. To je za jednu, dakle, koru. 5 kašika šećera. I kad se to dobro umuti, pošto smo mi već to malo spremili, onda ćemo dodati 5 kašika pečenih mlevenih lešnika, koje prethodno pomešam sa jednom kašikom brašna. Znači, samo jedna kašika brašna? Jedna kašika brašna. Brašno je samo da veže lešnik da ne spadne na dno ovaj kore. Kore. I 5 kašika... 5 kašika. Lešnika mlevenog. Da. Pečenog. Pečenog, da. Dobro. Pečeni lešnik daje mnogo bolju aromu nego ovaj... Kako ne? Običan lešnik. Bez pečenja. Dobro. Evo. To je otprilike ta struktura. I to stavljamo na pečenje. Evo ga, evo ga. Koliko smo uključili rernu na... 170. 170? 170, 180. Sve zavisi kako koja rerna peče. Koliko je jaka, da? Da. Ja sad ne mogu da kažem vreme, jer ja gledam dok malo ne porumeni. I prosto nikad nisam merila to vreme. E, dobro. Eto, stavljamo ovde. Evo. Žumanca, preostala, ćemo dobro izmutiti. Preostala znači svih 20 komada? Da, svih 20. Mi sad ovdje imamo normalno manju količinu. 20 žumanaca, 20 kašika šećera. Mi imamo ovdje 5 i 5 kašika šećera. Znači, bilo bi 20 kašika šećera? Da, 20 kašika šećera, 20 žumanaca. Dobro. E, to ide da se kuva na pari. Na pari? Aha. Da. Evo ga. Kuvat ćemo na pari. Ja ću to da vrtim. To je nekih, pa bog me, ako ima 20 žumanaca, treba 15 minuta, jel da? Pa treba. Ja uglavnom to kuvam u mikrotalasnoj, ali može i ovako. Bravo. Može i ovako. Ovaj mnogo brže stiže. Dobro. E, ovako. Mi možemo da krenemo, znači, pokazat ćemo kako se kuva žumanca na pari, ali ja već imam spremljene filove koji su skuvani i prohlađeni, jer mora dobro da se ohlade. Pre nego što se nastavi dalje. Dobro, dobro. Pa onda ja mogu da počnem da radim sa ovim filovima. Ovo kada je prohlađeno, prvo se skuva, malo stegne, pa se prohladi i onda... Da. Znači, kad se to skuva i prohladi, u jednu polovinu se doda 150 grama bele čokolade, 150 grama crne čokolade na 20 žumanaca. Dobro. Evo, mi imamo već ohlađen krem. Znači, ovde nam je bela čokolada, a ovde nam je crna. Znači, ovu podelimo na pola, u pola belu, u pola crnu, po 150 grama. Da. Dobro. Ovako, ja ću sad umutiti puter istim ovim žicama, jer neće ništa. Da bude. Koliko putera ide? 300 grama putera ide za dva fila, pa se onda to deli na pola. Znači 300 grama i onda stavimo pola opet, 150 u jedan fil, pola u drugi. Ceo recept imate i na Instagram profilu odmah po završetku emisije. Naravno, Opačić torte, koje sad vidimo u pozadini ovde Instagram profil. Biće naravno i na Instagramu Praktična žena. Evo, evo. Samo ću podeliti na pola. Pola. Da. Polovina se doda u ovaj fil sa belom čokoladom. A pola tamo. Evo, doktor Radica tu... Meša mi da vidimo šta ovde sve ima. U, kakvih torti. Što svadbarski, što rođendanski, što catering. Da, pa to je nekako sad bilo vreme oko nove godine i ovih praznika. Posle toga gde sam dosta pravila ta slana posluženja. Znači i slana, a boga mi i torte. Ja, ne znam se šta je ovde bolje od čega. U, neka zlatna torta. Da.
zlatna sa Rafaelo kuglicama. Predivno. Njam. I neka lepa futbolska i dečake i svašta ima. Evo, ananas koji već imamo mi ovde. Ananas koji imamo ovde, sad ćemo i to da pokažemo. O, da. Ja tamo, dakle, Opačić torte na Instagram profilu i zlatne ruke naše Radice. Šta nam je sad znači, činiti? Imamo dva krema. Muti se 300 ml slatke pavlake. Dobro. I onda se doda u jedan i u drugi krem. Slatka, slatka pavlaka bude izdašna, daje onako neku penastu strukturu i drži ovaj krem čvrstim. Kad se seče svadbana torta, bude baš onako, pačići se odvajaju, ne razliva se fil. To, bude čvrsto. Da, jer to je vrlo bitno kod svadbene torte da kad se seku paščići da to ne curi ništa. Jasno. Nego da to bude. Znači, mi smo ovde umutili slatku pavlaku i nju ću samo pomešati kašikom. I jedno i drugo. Da. Ajde da uzmem novu kašiku da ne može. Umuljam skroz ovaj žuti kašikar. Da, ovaj žuti fil je već... I a po koliko se... napred ih oni ovaj... Pa recimo, ja već imam i avgust i septembar. I avgust i septembar da, već? Da. Tako da to ovaj prosto... U krem koji je pravljen sa belom čokoladom. Dobro. Stavljam 150 grama pečenih lešnika, ali ne mlevenih, neko krupno seckanih. To. Baš im je parčići da se onda osjeti. Da, onako, kad se to, ali da to ne bude previše, nego u dva sloja će biti ovaj fil. I onda da to ne bude previše, da ne krcka previše. Da, dobro. Hoćemo da se vratimo da ovde dodamo čokoladu. Ili ne mora, sada objasnili smo sve. Da. Dobro. Znači, sad imamo ova dva fila koja su gotova. I sada nam idu kore. Kore. Boga mi je ova koja se peče, za malo bi još malo, vrlo pogotova. Da, ona je... Tu su te četiri već gotove. Da, već četiri koje su gotove. Se sećate vas svoje svadbene torte? Da. Stvarno? Pa sećam se. Samo što ja nisam znala kako će torta da bude. Doneli su i kažu, to je svadbena torta. To je to. Ko je birao onda? I naručivao. Svekrva je ovaj... Svekrva. Da. E, da vidimo. Prvo ide žuti fil. Prvo ide žuti fil. Dobro. Polovina žutog fila. Stavi preko prve kore. Dobro. Pa ide odmah ovaj ili ne? Ne. A, pa kora pa ovaj. Kora, jer bravo. Mnogo je ovaj, da bude fila, onda bi to slažim bilo se malo nestabilno, klizilo bi, tako da... Ovako je sigurnija i lepše izgleda. Da. Podeljeno ali bude fino. Dosta. Tako je. Onda stavljamo drugu koru. Kore su, znači, samo belanac. E, sada, ja moram da pokažem i ovo ovde. Na ovde, ovom velikom ovalu, imamo nešto što se zove... kako ono beše? Pa to je neko posluženje ovaj, za devojačke i momačko veče. Onda naručuje se kad dolaze po mladu, onda samo neko koktel posluženja, ono prosto da se malo samo... tek toliko kao da ima. Da, samo onako to malo. Tek da se... toliko, boga mi. Ovo su neki... šta je ovo? To su ovaj, rolnice sa sirom i kačkavaljem. Divno. Izuzetno lepe. One se prže sa gotovim korama, ali su stvarno izuzetno lepe. A ovo ovde? To su rolnice od tortilje sa kulenom. Kulen. Da. Fino. A ovo šta je neobično? To je ovaj, rolac sa makom, ali je fil malo neobičan. Fil je sir i nar. Kakva dobra kombinacija. Da, izuzetno ovaj, lepa kombinacija. Neobično. Jako, i lepo izgleda pritom, da. Ali je baš onako lepo. Ja volim kombinaciju nar i sir. Obožavam. Su mi nekako baš super kombinacija. Nekako taj nar osvežava. Da. E, ovde sam onda ovi... To su kanapeji. Kanapejčići. Ovde su različiti u pršuti. Da. I ovo u ananasu mi se baš sviđa jako. Da. To ja najviše volim. Jel da? Jeste. Baš i dekorativno i lepo i osvežavajuće, predivno. Šta je ovo ovde? To je ovaj, obredna pogača koja se zove svekrvina ili grabljena pogača. Svekrvina ili grabljena pogača. Ili obredna jedna pogača? Da. I čemu služi? Ta pogača ovaj, obično je mesi svekrva i donosi kad dolazi po mladu.
pogača se lomi iznad glave mlade, ili sad, više se to ne lomi, nego samo se onako polomi, i svi svatovi, ili bar oni koji su najbliži, uzmu poparčence. I to je neki običaj, kao što Biedermajer baca mlade, pa ko će prvi tako i ko će da dohvati parče. Testo je slatkastog ukusa, stavlja se malo više šećera nego u običnu pogaču, mesi se sa mlekom i sa jajima. Jako lepo izgleda. I zato sam se i odlučila da to, jer prosto mi je još uvek to traži poneko. Jel traže? Mi je to divno kad se tako čuvaju ti običaji. Jer mnogi običaji su se izgubili kod nas, ali to je neki običaj koji se prosto zadržao jer ne zahteva mnogo... A lep je. Može ga sad malo i vratim ovako pričom i pokazivanjem. Hoćemo li da isečemo malo? Da, može. Ma je mnogo lepa i toliko miriše ljudi divno. U stvari ne, ona se kida. Ona se kida. A neću onda da sečem. Da, ona se kida. Iznad čije ćemo glave, radice moja? Iznad moje ne. Boga mi nismo nad moje. Ko se udao nije? Neću da gledam na ovu stranu. Nego ko se sad sprema da udaje? Mina nam se sprema za udaje. Da. Mina! Ajde da ti lomimo pogaču iznad glave. Dođi, to je običaj. Ajde, ajde, mlada. Meni je donelo sreću. Vama sreću donelo. Da. Ovo nam je naša mlada udajeca u junu. Jesi ti čula za obrednu pogaču? Čula sam. Stvarno? Da, ali čula sam svekrvina pogača. Da, da, to je to. To je to. To je to, svekrvina pogača. Bila sam čak i na jednoj svadbi gde se iznala ta obredna pogača i onda su mlada i mladoženja, to jest mlada nosila... Da, posluživala druga, da. E, pa ne, pravilno je, radica, kaže iznad glave da ti si. Da, kad sam se ja udavala, meni su to lomili bela marama preko i onda su to... lomili, ali sad više mlada ne stoji savijena, već to oni polome ovako. Pošto fali, ja hoću da bude kao nekada. Da, može. Je li imamo belu maramu neku, bilo kakvu, nešto? Maramicu, papir, bilo šta. Ej, pa imamo ovo. Evo, što fali. Tako. Tako, e. Ko će da bude, radi se bude o svekrvu, da glumi svekrvu. Može. Ajde, što fali. Pa može, ja sam već... Jel treba da čučnem, sagnem kako? Ne, ja sam visoka, evo... Pomoći će mi Nataša. Tako. Mi ćemo polomiti ovako. Da, polovimo. Pomalo, da. Evo ga. Mlada. Na zdravlje, mlada, može da. I ti sad poslužiš svima ovako pomalo. Lepo miriše. Probaj, mlada. Hoću. Mnogo je lepa i mirisna. Da. Savršena. Radice, svaka čast. Hvala. Radica je genija. Evo, ti sad poslužiš ostalima sve pomalo. Evo. Izvalite. Baš jedino, radice. Svaka čast. Ja bi samo pogaču jela. Ja ih obožavam, zaista. Baš je dobra. Šta kažete vi? Kaže, ovo dođe kao muški Biedermajer. Da, kao muški Biedermajer. Da, da bi se grabile cure, znači. Da, da bi se grabile cure. Da, zato je grabljena pogača. Zato kažem ko muški Biedermajer. Ko muški Biedermajer. Tačno. Žene, šta ćete vi da se grabite? Evo, taman podijelite. Imate ovde samo Novicu i Nebojšu. Nebojša zauzet, Novica sve dobija. Hvala puno. Nebojša zauzet čovek. 38 godina u braku. Da. Evo, svi su ispoštovali. Svi su ispoštovali. Samo deverovini su. Deverovini. Kaže samo deverovini. Kako bez njih? Ovde su, vi ste sa mladine strane. Oni ih tamo... Gde nam je Boba? Ko će s njegove strane da bude? Pa evo, svi oni bili. A oni, evo, idemo. Pogledaj koliko imaš devera tu, tako? Mi najmajmo svadba, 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 svadba. Hvala, Mince, hvala. Izvalite. E, tako, radice. Ovo sada ide na hlađenje. Koliko dugo? Izvolite, pužo. Jer mora da bude dobro stegnuta, ohlađena torta, da bi mogao da se oblikuje to. I da bude ovako da lepa posla i da čvrsta bude. Svi su dobili. Svi su dobili, Mina. Jeste. E, sada. Sad mlada treba da seče. Mlada, dođi ovamo. Radice. E, to je težak posao. Ajde, ajde. Ništa vežbaj. Ali potrudiću se. Mlada, ovo ti je sad proba. Ej, pa nisi imala nikad probu da seču s tortom i sve ostalo. Nisam, istina. Pa čekaj, sad malo da nije. Ajde da je sečeš ovako. Da. Okej.
Pa Mina! Isto se radujem sa ja isto. Da se Rema me je uhvatila kao da se stvarno da je. Da, to ti je vežba, proba, generalno proba. Pa hvala vam što ste mi omogućili to, stvarno. A nisi uopšte planirala? Ne. Može? Može. Bravo. Pa Mina, sam sad ću se rasplačen kao sada da se stvarno vežavam prilutiti. Evo ga, prvo parče. Voli sad da probaš ti, ovo je to za tebe parče. Hvala. Nisam proba, ali mogu da poslužim. Može. Je li imaš malo ono? Malo. Jel da? Malo, nije mi baš sve jedno. Ajde, za ostale da probaju ću i seći ja. Ajde, može, sad... Radice, pogledajte kako lepo izgleda. Ja ću sad biti divna. Sad ćemo i da probamo. Da. Ajde. Generalna proba, jeste. Savršena je. Jel dobra, Mina? Odlična. Jako dobra. Oreha ima, ali uopšte nije jaka. Lešnik. Samo mi treba jedan. Nož jako je dobra. Baš je dobra, Radice. Oduševljena sam. Radica je zmaj. Rešili smo sve. Da. Imamo mladoženje, sve imamo. Evo, ovo ćemo sad i seći na... A tako daj, reko šta je ovo? Ne, ovo ćemo i seći. Ovo je bogato parče. Na tri. Jer te visoke torte se steku ovaj... Na taj način. Da. Da. Ne idu one onako trugliće. Da. Evo ga. Čekajte da donesem još tanjirića. Pogledajte na svadbi kako ste, ha? Niste ni znali da danas dolazite na svadbu. Ajmo gore neko da dobijem. Gde su pokloni, Mini? Ste došli na svadbu bez poklona? Da, poklone nemam. Hoćeš ja? Može, ajde, mlada, ajde. Snajka, nosi. Kuvaj, spremaj. Ko hoće? Izvolite. Pa Mina nije ni bila svesna da će danas biti ovaj na probi. Da. Došla si na posao, uopće nisi razmišljala. Istina. Ali hvala vam, stvarno. Baš lepo. Da. Dobra proba. Da. Zasuzila je okice. Šta kažete za ovu svadbarsku tortu, baj Radica Opačić? Ja bih voljela ovako jednu tortu kad se moja čerka bude udavala. A, dobro, ako kad se vi budete, dobro. Već poručeno, evo. Jel da? Da. Sve najbolje. Bravo. Ja, kad je toliko hvala Radice, hoću ja da probam. Naravno. E, tako da se vidi. Evo, sad ćemo mi da isečemo sa druge strane. Ne, lepo je ovako za slikanje. Ja ću posle, nema veze. Evo, ima. Lepo mi je ovako za slikanje da ostane. Mina, hoćemo malo i ovaj, za devojačko. Naravno, ajde. Naravno, kako da ne. Prvo smo se udali. Prvo smo se udali pa devojačko večer, malo smo promenili, ali nema veze. A bože moj. A sve da se ispoštuje. Da, zašto da ne? Normalno. Da se ispoštuje. Ajde da ispoštujemo. Šta ćeš, Mina? Evo, ja ću prvo ovo šta... Ja ću neke pitice. Ja ću ovo tu sa makom i narom i sirom. To mi se baš sviđa. Zanimljivo. Ovo moje je... Mnogo dobro. To je sa narom. Moram da probam i to. Da. Ovo bi se Marini svidalo. Marina! Ja sam ljubila. Pa Marina, ove devojčkove drugarice dolaze. Ajde, Marina, moraš tu drugarice. Marina, podrška, gde si, Marina? Svega imamo. Lepo nam je. Baš je nekako dirnuta. Da, i ja isto. Hvala vam puno. Radice, stvarno si nas povela na svadbu. Da. Pa ja sam prosto razmišljala, kažem, ajde, svadbena torta je jedno, ali svadba nosi i niz drugih nekih stvari koje čine svadbu. Mnogi običaji su već zaboravili negdje. I nigde se ne sprovode, ali negde... Mislim da je vreme da ih vratimo. Hvala na tome. Radica Opačić, odnosno Opačić, torte na Instagram profilu. Mina kao mlada, ulozi. Hvala.